70% sveta, ako ja smijem tako se izrazim, smatra da je ovo jeres, da se crta preko nečega. I taj standard je isto bio problem da se poremeti i da se vidi da ekipa koja crta nije sujetna, nije bolesna, da je na nivou, da zna šta radi, da zna šta je ispred i šta je iza. I uopšte u poslu i zahteva i u stvari ne moli, nego obraća pažnju na svoj status, svoje stanje i to je i nekakva edukacija i uopšte je vrlo kompleksno ovo zahvaćeno. Bila je potka ispod da se po tome ili nastavi ili ruši ili... Već ja imam iskustva od ranije da se to što uradiš i što, pošto nagomilaš, smo farbali i odlazilo je u belo. To je u stvari bio najjednostavniji način da se opet dođe do slobodnog prostora, rasterećenja i sve to. Sad ovo je, pošto je ovako cijel ovaj život nekakva kompilacija i smeša svega, uzimanje od nekog, nastavljanje na nešto, onda se pretpostavilo da će u bazi kad je nešto postavljeno, ko priča, ko stav, da će se naći ljudi koji će imati šta da kažu na to što je urađeno. Da reaguju i to sa svojim, pre svega, crtačkim veštinama. Pa su tako i birani ljudi koji imaju hrabrosti, koji nisu sujetni, su revnjivi, koji nisu bolesni u tom smislu, koji smeju da diraju, da pitaju i da pretpostavljaju da to može drugčije. Eto, to je prvi neki nivo komunikacije. Bi u stvari njih trebalo pitati kakva su njihova iskustva da diraju tuđe i da li diraju tuđe, da li mu pomažu, da li na neki način odmažu celoj toj rutini koja se crtala ili pokušavaju, evo, da se domognemo još boljih rešenja i u stvari na kraju tu ipak ima i populizma, skreće se pažnja, evo, da jedan dozvolio da mu dođe drugi da crta, što nikad nije i nije lako ostvarivo niti viđeno. I to je onda jedan tako poenta u kojoj se i na to igralo, da se skrene pažnja. Meni je bilo dosta zanimljivo to da radim zbog toga što to jeste neka vrsta savremenog pristupa. Prošla su vremena da je slika kao neki pečat, da ima pečat autora i to neko autorstvo što je u stvari dosta promenilo. Ja umetnost doživljavam kao komunikaciju i sliku doživljavam kao medij koji treba da pošalje poruku. I nema razloga da jedna slika samo jednom pošalje poruku. Ona može više puta da šalje poruku. Dakle, na te neke prve predstave koje je Nikola Džafa uradio, nema razloga da mi ne dodamo neke nove sadržaje. Pa da slike u stvari ponovo postanu aktuelne na neki način i da pošalju neku novu poruku. I onda je tim i zanimljivije da još troje umetnika dodaje, pa smo mi radili u više tih cugova, pa gledali, dakle nismo odjednom sve uradili, nego malo po malo gledali šta su drugi radili i onda dodavali u skladu s tim. Eto, na primjer, ja sam dodao na zgradu Banovine nešto, intervenisao, pa je onda Nikola Džafa radio preko toga i tako reći zapalio ono što sam ja nacrtao, ali to je nekako sve u redu. Nije mi bilo teško, bilo mi je zanimljivo zato što nisam to baš često radio. Nije to ništa novo, mislim, u suštini rađeno je to više puta da više umetnika radi na jednoj slici, ali sam zaista pokušao da uđem u tu priču. Trebalo mi je malo vremena, mi smo tražili Nikoli materijale razne, da prosto uđemo u tu početnu priču, jer ne možemo tek tako intervenisati onako od gore, što kažu, nego malo da se osjeti o čemu se tu radi i onda koji je prostor tu da se nešto novo doda. Pošto ovde ima dosta tih religioznih ili predstava iz istorije umetnosti, hteo sam da dodam neki taj moment savremenog, tako da sam dodavao neke kamere i neke ljude koji se fotografišu ispred raspeća ili tako neke stvari, pošto na kraju krajeva to bi se i događalo. Dakle, danas da se događa neki događaj, pa evo, videli smo inauguracija pape, na primjer, jedan ovako veliki religiozni događaj, pa je, znači, zilion kamera, mobilnih telefona i ostalog, uključeno Twitter i sve ostalo, pa sam hteo taj savremeni moment u stvari da ubacim u neke, ajde da kažem, kanonizovane predstave. Pre svega da kažem da smo svi imali, pored ovih gotovih radova, imali smo dva gotova i identična tekstualna predloška koje nam je Nikola ponudio i koje su njemu koristila kada je on počeo da radi ove radove. Jedan od ta dva predloška je drama Gorana Mimice, koja je jedna drama o virtualnom putovanju jednog nepostojećeg metroa u Novom Sadu.
postoji 7 metro stanica i ja sam se negde pokušala da se nadovežem na taj narativni moment te drame, odnosno tumačenja te drame kako ga je uradio i video Nikola. Ja sam pokušala da uvedem kakav takav neki sistem u tih 7 poetskih celina koji su deo jednog ciklusa i znači da pokušam da ih povežem sa imenima stanica koje se pojavljuju u tom dramskom tekstu. U dramskom tekstu su nazivi navedeni po mestima u Novom Sadu, koje sam ja prevela na mađarski jezik, zbog toga što je to jedan jezik koji se legitimno koristi u Novom Sadu inače. I prethodnih godina mislim da su jezici više nacionalnih sredina u Novom Sadu i u Vojvodini, mislim da su više bili zastupljeni u prethodnih 20 godina. To je znači bilo jedno, znači imenovanje stanica i imenovanje stanica po određenim ličnostima iz muzike i neke, da kažem, granične subkulturne scene Novog Sada, to je bila ideja. Ako pogledate, mimo tih tekstualnih celina, vi nemate drugog teksta. To je ono što je meni upalo u oči, što meni nedostajalo ovde, znači upotreba teksta koja je isto tako legitimna kao i crtež. Znači, slovo i tekst je jednako crtež. Meni nije bilo ni lako i ni jednostavno. Znači, tih nekoliko jakih punktova značenja, pre svega da su to 7 radova koji bi trebali da budu postavljeni na metro stanicama koje ne postoje, da imaju taj neki kružni put i da one iz jedne u drugu prelaze, onda ta ikonografija sama, ali negde, tako baveći se ikonografijom i sam iz nekih drugih razloga, u jednom trenutku sam shvatio da na 4 od 7 tih radova postoji ta ista scena odsecanja glave, jel? A onda se na svakom od tih radova pojavljuje i Machu Picchu, planina koja onda je napravila tu neku direktnu vezu sa Latinskom Amerikom i stradanjem domorodačkog stanovništva učinjeno od strane Evropljana ili od strane civilizacije kojoj ja pripadam. Imao sam zbog toga dosta problema kako da se uopšte uključim i nastavim na taj rad. Ali ovako kako se sklapao kamenčić po kamenčić je ispalo da to negde civilizacijski ima veze i sa našom zapadnom civilizacijom kojom i mi pripadamo, hrišćanstvu, Evropi. Hteo sam da napravim praktično portret i potpis na temu komunikacije jednog od Dominikanca, fratra, fra Bartolomea de las Casasa, koji je bio zajedno sa konkviskadorima španskim u prvim putovanjima i učestvovao, video sav taj pokolj koji Španci čine nad domaćim stanovništvom. I on je napisao knjigu koja i kod nas, nažalost, jako je vrlo teško naći, prevedena je na srpski, zove se Kratak izveštaj o uništavanju Indija. Indije su bile zemlje koje su se tada tako nazivale, imale su uz to neka bliža određenja. Još uvek ta topografija nije izgledala slično današnjoj. I on je španskom kralju slao te izveštaje šta konkviskadori rade, šta radi ta vojska, kako prave ono pokolj stanovništva, užasan, neverovatan, bezrazložan. On je govorio da tih ljudi ima jako puno, da su neuhranjeni, da nema dovoljno hrane, da su mali, da su vrlo radi da prihvate religiju koju on nudi, ali se stvar uopšte nije zaustavljala. On je napravio čak i tu kovanicu koja se zove Opravdani rat. Opravdani rat po fra Bartolomeu de las Casasu je rat koji se protiv španskih vojnika, konkviskadora i ubica vodi od strane jednog malog broja otpadnika
tih indijanskih plemena i to u trenutku kada im daju prvo svo zlato, onda ih Španci pokolju, onda oni traže još zlata, onda oni nađu još neke sitnice, onda eto tada se desi da jedan mali deo tog domorodačkog stanovništva se povuče i u brda, u prašumu i da onda napadaju Špance. To Fra Bartolomeo de las Casas naziva opravdanim ratom. Nažalost, svi ti njegovi tekstovi, svi ti vapaji španskom kralju da se zaustavi krvoproliće, da se zaustavi pokolj, nisu doveli do rezultata. Ovaj projekt jeste pozivna komunikacija. I ta komunikacija jeste jedna interna stvar među samim esnafom, a i u stvari još, što je meni važnije, komunikacija sa spoljnim svetom. Jer zapravo jesmo oaza u kojoj niko i margina, u kojoj niko ne ulazi, ne raspravlja i ne brine. Znači, ovo crtanje i ovo, neko bi rekao, huljenje jeste molba da se komunicira sa inima, a to je ljudima koji drže pare, sa političarima koji vode ovaj sistem, da ne budemo odmah rogobata na početku, ali tu ne postoji, to je jaz koji, evo, to je možda utopija, pokušava, evo, sa ovim urušavanjem, sa komuniciranjem sa vrhunskim crtačima, nuđenjem da se vidi šta se radi, nešto što ne može da se završi u ovoj Srbiji, ništa ne može da se završi, ponuda da se proba komunicirati, ako to njih uopšte dira. Mislim da danas, barem ovde kod nas, imamo jako tešku komunikaciju čak o nekim osnovnim vrednostima. Ja sam nacrtao Fra Bartolomea de las Casasa kao simbol maksimuma koji čovek može da učini za tu komunikaciju. Da li je on imao nadu da će španski kralj nešto da preduzme, ja ne znam. Ja znam samo da mi danas nemamo nadu, praktično da će neko u toj komunikaciji pod broj 1 učestvovati i pod broj 2 samim tim što postoji ovaj broj 1 da će bilo ko reagovati na neku umetničku ideju. Mislim da je na delu praktično jedna ignorancija vrednosti koje nisu samo estetske prirode ili nije samo vezano za umetnost, nego se radi o vrednostima svih vrsta. Radi se o nekomunikaciji kada su u pitanju osnovne životne potrebe ili osnovne životne mogućnosti, ali naš posao je takav da bi želeli da to naše bivstvovanje i boravak na ovom svetu ipak učinimo na neki način ljudskim, da možemo da kažemo neke stvari koje nas jako zanimaju i da o nečemu o čemu smo vrlo dugo, strasno razmišljali, osjećali, da možemo da podelimo sa drugima, da to iskustvo ne postoji ni jedan umetnički rad ako on nema ideju o komunikaciji sa drugima. Ja sam na kraju krajeva ovo doživeo kao upravo neki poligon da pošaljem neke poruke. U stvari neko moje, kako kažem, sledeće bavljenje umetnošću će ići sve više i više u tom pravcu, jer zaista smatram da umetnost jeste komunikacija i treba slati neke poruke. Dakle, umetnost može da pošalje i da pokaže neke stvari koje možda nisu sad, ali bi mogle biti. Pa u tom smislu zaista smatram da je ovom društvu potrebna promena, a ovo društvo je dosta onako zacrtano za nešto što se smatra nekim istinama, a taj pojam istine sa velikim i je davno prevaziđen, to više ne postoji, jednostavno postoji pluralitet istina i za mene istina je jedna stvar, za nekog drugog je neka druga stvar, tako da jedino što u stvari ostaje kao neka konstanta je promena. I onda sam ja u stvari ovo je u stvari Gračanica, to je neki onako daleka slika Gračanice, sam dodao na ove 3 ovde volute da je promena jedina istina, jer na kraju krajeva i crkva je jedna od tih istina
mislim da neko od 2000 godina pokušava jednu te istu stvar da propagira na jedan te isti način, to je već onako sumnjivo u današnje vreme. Znači, po meni, ja bih očekivao neku promenu u komunikaciji crkve, ne samo crkve, nego i države i svih nekih javnih aktera na prosto društvenoj sceni Srbije. Ja tako samo posmetam ovu izložbu. Ko je opljačkao, ko je klao, ko je radio, zašto se to sve dešavalo mimo ovog sveta koji sve to ima u malom prstu i znao bi da to iznosi kao ozbiljan problem. Nema te komunikacije i ova izložba jeste zakovana tako da dođe do nekakve, bilo kakve komunikacije. Ona ovde po meni može da bude i zadovoljava zato što se evo našla ekipa koja međusobno komunicira bez problema, bez surevnjivosti, bez ikakvih većih problema, da meni ne smeta da neko po mojoj sujeti na tom nivou radi, nego se komunicira i dolazi do dijaloga zašto si to baš tu i šta da radimo, a da to prevaziđemo, da možemo se vratiti u prvobitno stanje pa iz početka i u stvari smo vrlo dijalektični i normalni. Sad mi kao ovakva ekipa u ovom momentu i na ovoj izložbi očekujemo da se to desi i na ulici i u parlamentu i već gde god, da se desi ista takva stvar u kojoj konačno dođe do dijaloga. Kad nije mogo tim političkim jezikom i tom pričom, onda mora da postoji ovaj drugi način. To su i nekakva podilaženja i to su već, kako se kaže, slamke da bi, eto, nešto učinio. Umetnost je u stvari jedan kanal komunikacije, jedan medij po sebi, koji možda nije toliko gledan kao elektronski mediji, ali postoji i ljudi se izražavaju na taj način. I sad, naravno, to je ta neka promena koja s umetnošću treba da se desi, da postane u stvari malo komunikativnija, da bi pokrila, prosto da bi u stvari izašla više u javnost i slala neke konkretne, jasne poruke. Ovde postoji malo ta neka ideja da savremena umetnost treba da bude nešto posebno mudra ili nerazumljiva. Ljudi je doživljavaju kao nešto što se teško razume, ali to, ja mislim, je stvar prošlosti. Treba se malo prebaciti na neke savremenije i novije načine delovanja. Tako da, ovo je s moje strane taj neki pokušaj da pošaljem neke malo konkretnije poruke koje ovde nema šta mnogo da bude nerazumljivo. Samo treba imati dovoljno strpljenja i koncentracije i pogledati šta ovde postoji, jel? Teško da nazirem da je jedna politika u poslednjih mnogo godina imala neko rešenje koje je moglo da bude vezano za svest o vrednosti same kulture. Od 2000-te svi ministri koji su došli i kojima je to bilo pre svega neko lično zadovoljstvo, uspeha i vrhunac u karijeri, nisu imali nikakav osjećaj ili nikakvu želju da kažu čekajte bre, to je malo para, s tim teško da može nešto se uradi. Svi do jednoga su rekli para ima dovoljno, jedino nisu bile dobro raspoređene. Sad ćemo mi, ministarstvo na čijem sam ja čelu, uraditi taj posao i sa tim parama 0,62 će se dobiti jedna prava zadovoljavajuća mera kulture u ovoj zemlji. Ne, to je... Mislim da je negde nečasno. Onda kao i svuda drugde ušli su neki ljudi koji nemaju nikakve veze sa tim poslom i to. Mislim da opet sa druge strane postoji težnja za urušavanjem statusa pojedinca kao mislećeg bića. Protok tog što se zove kulturom se ovde dešava, ona jeste nakaradna i nije tu u ravnoteži. Trenutno je nešto što je jako ružno, teže na tasu i smaklo je ovo što se ne želi prećutati, što ima svoju pozitivnu, što ima svoju ozbiljnu energiju i što ima jedan rad i ne bi smelo se zaustaviti, neće se zaustaviti, niti se sme stati. To je prevashodno prvi, to je ono, kako se kaže, aksiom. Ne može da se ne radi. A ovo dalje je onda, znači, da se vidi kako to da se poboljša. Pa je neka enklava, ali onda i te enklave, ako već hoće tu takvu
kvazi demokratija, onda bi moralo drugčije da se dele sve te stvari, da se sagledavaju i da se uvažavaju. Pa i to da se spreči, ne, to bi bilo onda eutanazija, samoubistva i već te stvari. To isto nije u redu, nije u prirodi. U prirodi da se radi, da se muči, da ne budeš prećutan, da se zna da si, ajde pod navodnicima, ozbiljan, da to hoćeš da pokažeš, prikažeš i predstaviš kao ozbiljno. Znači, ne sme ni tu da se desi kuršlus. Sad, ko to može da potpomogne, sem nas, a mi smo to sve sami odradili. Nije aktivno, nije velika pompa, kao što ste rekli da je red do Brankovog mosta, došla publika da gleda to, sam ja jednom samo doživeo i to sam baš proveravao, sad se pojavio neko pa pita šta se vama dešava ko misao i sećanje kroz maglu. Ja se sećam da sam ja prvi put u Beograd došao, na primjer, ne znam, 57. 8. na primjer, nisam siguran. To sam proveravao i da smo bili, mater moja je u redu ispred Narodnog pozorišta, ne Narodnog pozorišta, Narodnog muzeja čekali na red ili je gostovao Van Gogh. To je bio, znači, isto moment koji prosvetljava i čuvati, držite da to opstane. Taj lanac neki koji sam umetnik podrazumeva da će se nastavljati. Ako je njegov rad uspešan ili ako njegov rad napravi tu neku dobru komunikaciju, ako napravi dobre radove, da će to imati neki nastavak. Ovdje taj nastavak ne postoji kod nas u zemlji Srbiji. Ništa se ne dešava, kod nas muzeji ne rade, da ne pričamo ono, je uvijek jednu te istu priču. Nije to tako ni strašno što ti muzeji ne rade, mislim, mnogo je strašnije uopšte da ta ideja da neko neće da ih otvori. Onda je strašna ideja da država Srbija nikad nije sagradila zgradu za svoj nacionalni muzej. Nego se on nalazi u zgradi banke, berze ili već šta je bilo. Ja uopšte ne mogu da razumijem da jedna zemlja nema ni osnovno to osjećanje za samodržanjem. Nije moguće, no, znači, zbog budžeta, zbog neke politike koje je vodio nekako nakaradno i ne vodi je nikako i to se dešava već 30 godina, nije omogućio nikakve uslove da svet sazna da je bio prvi cug, da je to nešto nacrtano, da ga procene da li vredi, ne vredi, da li je to o nečemu govorilo ili nije. To su sve problemi koje se iz ove izložbe moglo i moralo analizirati. I onda svi ti ljudi koji su i pristali, nisu pristali samo da bi crtali. To je njima, ja mislim, jako normalno. I to su ljudi ovde, u ovom timu, jako dobri crtači kojima je to sve ide od ruke. Sad, oni imaju sigurno nekakvu, po meni, ja verujem, nekakvu političku konotaciju, ne dnevno, nego to kulturne politike, šta, zašto su pristali da se upetljavaju. Ako bih govorio o nekoj dovoljnosti ili o nekoj finoj osetljivosti, mislim da ekipa koja će da crta i da radi nešto posle nas, da će imati popriličnih teškoća da nastavi dijalog. Ali ne radi se o tome. Ja mislim da postoji, pored te ideje o beskonačnosti, postoji potreba da se koliko toliko neke stvari urede i dovedu do kraja, da neka ideja ipak ima svoje, ako mogu tako da kažem, svoje konačno obličje. I u stvari, pošto će ove slike da idu dalje u još neke krugove, ja mislim da su oni sad tako nakrcane nekim značenjima da sledeći umetnici će morati onako ozbiljnije da sruše i da preslikaju veće delove slike da bi se oslobodio prostor za novo. Toliko je već onako gusto i usitnjeno da nema sad, mislim, naravno može još da se dodaje na sitno, ali u stvari to jeste sad trenutno u ovoj fazi zanimljivo, da mogu da se gledaju pažljivo segment po segment, detalj po detalj slike i da se prosto gleda šta je novo, šta je dodato, jer ima puno nekih mikroznačenja na slikama. Ja jedva čekam da vidim kako će ovi radovi dalje da nastave da žive i kako će sledeća grupa umetnika da interveniše na njima, ali ono što je jako, mislim da je važno da kažem, to je da sada smo i nas troje uključeni u
u život ovih radova, tako da mislim da ćemo svi sa jednakom pažnjom dalje pratiti šta se dalje dešava sa ovim radovima, pošto su oni naše kolektivno delo, ako smijem tako da kažem.